I dobar dan ljudi, evo nas ponovo u Crnogorski Games NM. Nastavljamo naše preživljavanje. Ja sam malo nešto uradio, malo spremio se i napravio ove, vidite, čestove. Malo otišao u rudnik i našao ovo. I sada planiram, pa vidio da malo sječem drva, da idem da sječem drva malo prvo. I usput samo da uzmem ovo. Mislim da mi tako. Zašto će mi to? Pa vidjet ćete. Ajde prvo da odemo za ovo što smo uzeli. Sedlo, ajmo da vidimo. Da je nekog lepog da uzmemo. Ajmo ovoga totalno crnog. Može ovaj ili ovaj? Ajde vidjet ćemo ovako. Ajde, kako pripitomiti konja, to jeste samo na drvene konj, samo jašate na njega dok god ne srci ovdje ne izađu. Da je bre, ideš, dađe vamo. Vidi. Treba se pripitomi. Ajde bre, što nećeš. Koji sad ide bre? Ajde bre, hoćeš. Evo ga, to je to. I sad stavite sedlo i jašete gdje god hoćete. Sad, pošto ja ne mogu napraviti konopac, potrebno mi je još nešto. Ja ću sada da ovdje, dobar konj, budi tun. Ja ću samo ovo drvo da isječem. Ajde. Njega pojašem. Idemo, let's go. Samo njega da idemo. Papla, ne. On treba ovdje, ću ja njega da smestim. Samo da uzmem nešto. To mi treba. I mislim da više ništa ne treba. Ajde bre, otvar se. Nisam vas se pohvalio za novom teksturom. Tekstura mi se veoma sviđa, baš je lepa, ne znam za vas. Ali meni je tekstura baš dobra, ajde tamo uđi. Tako. Budi bre dobar konj i... Let's go, samo da ovako. Fuck. Uzeo sam više. No! What the... Ili ovako. Ili bijaš... dobro. Dobre, pa sam ga strefio. A ovo ide odavde. Ajmo. Jupi. Od se bre, ako ćeš da mu se pridružiš. Tumbre. Tako, imamo bre crna konja. Sad još nešto ćemo da napravimo. Da mi je, ajde možemo to ćemo iskoristiti. Jupi. Gdje si bre? Tako, da bi pa onako malo brže stiglo do njega. I ovo ću da napravim. Ne to bre, ne, pošto čini mi se da ovako ide, otkidah se. Samo jeste. I ovako, sad da malo ovo vidimo da... Beži bre! Daj! Vidi bre! Daj! Vidi. I... Teto. Tako. I ovdje ćemo ovo da sve vratimo tamo i ovo sve. Sad kako imam pšenice?
Ne, fali mi jedna. Ok, uzet ćemo to i... Ajde uzet ćemo ove baklje. Idemo. Izjavamo se bog laga, ne znam zašto oko laguje. Tako. Vjerojatno zato što Fraps uzima. Tako. What? What? Ko mi je izašao? Ma, ne može to tako. Dođi bre vam. Kak ti izađi? Kud? Ajde. Sad uđi fino. Najvjerojatnije ovako izašao. Vidite. Sad da ne bi on izašao morat ću ja ovako da uradim. A to ovo da maknem. Daj bre. Budi bre dobar. I ne izlazi. Trebao bi odmah idem spavam da ne bi došli zombi. I još nešto ćemo uraditi i to je to. Samo da idemo još tu. Jesi, drago mi je. Ja mislim da bi bilo pa to. Samo vidim šta u sljedećoj epizodi ćemo raditi, znači najvjerojatnije ovdje negdje započeti naš rudnik. Znači kopat ćemo u dubinu sve do neke visine i to je to. Doviđenja i vidimo se u sljedećoj epizodi. Creeper.